Cela prošla godina bila je u znaku zamene sistema javnog osvjetljenja na teritoriji grada. U 115 ulica stare živine sijalice zamenjene su natrijumskim koje daju više svetlosti i istovremeno donose uštedu električne energije. Ministarstvo energetike uložilo je u taj projekat 23 miliona dinara. I taman kada smo pomislili da je značajno popravljen kvalitet javnog osvjetljenja u gradu, sitni kvarovi koje nam prijavljuju gledaoci to demantuju. Ranije smo beležili slučajeve kada je ulična rasveta radila i po danu, a sada pojedine ulice, od kojih neke u najužem centru grada, čitave noći ostaju u mraku. U zadnjih par nedelja mi na poslovima održavanja javne rasvete radimo smanjenim intenzitetom zbog nedostatka sredstava. Takva će priča biti, znači, sve otprilike do sredine aprila meseca, kada se očekuje potpisivanje novog ugovora i kada ćemo krenuti punim kapacitetom sa radom. Znači, do tada radit će se samo urgentni, neodložni kvarovi. Sva sredstva koja su bila planirana prošlogodišnjim budžetom za održavanje javne rasvete su potrošena, tako da do okončanja postupka javne nabavke za ovu godinu neće biti zamene pregorelih sijalica. To će potrajati još najmanje dve nedelje, ali građani mogu da prijavljuju kvarove koji će biti evidentirani. Kod nas postoji, znači, infocentar, znači telefon u infocentru, znači naša služba koja radi za vreme radnog vremena, znači koja prima sve zahteve građana. Ja ovom prilikom moram da kažem, znači, da je u zadnjih godinu dana urađeno po pitanju kvaliteta javne rasvete više nego ikad do sada. Mislim da građani to primećuju. Izgleda da akcija Sad za našu planetu, koju je pre dva dana na stotine gradova podržalo gašenjem javne rasvete na sat vremena, u Vranju još uvek traje.